Ja sam Saša Tkačenko i ovo je moja dogma. Vidi, to je jako kompleksno pitanje. Pa zapravo, pa možda čak najjednostavnije ono što mene inspiriše jeste određena situacija i određeni odnos između ljudi. I zapravo dosta se referišem na određenu istoriju koju pokušavam zapravo da transponujem u realnost. Tako da zapravo puno toga. A mnogo toga, pazi, mislim, to je najbitnija stvar zapravo. Meni je to neformalno obrazovanje možda i okosnica onoga što sam ja sad trenutno. Znači, filmovi, muzika, taj neki način života koji ne znam, nije da se ne menja, ali jednostavno je jako dugo isti ili sličan zapravo uticaj iz svog tog neformalnog ili onog što kažem nazivamo popularnom kulturom je meni jako bitno. Pa izgleda kao i uvijek, nikad bolje i nikad dramatičnije, tako da mislim uvijek dolaze nove generacije i meni je zapravo ovo jedna od dinamičnijih scena koja je zapravo i nije otkrivena i nije u fokusu većine ljudi, nekako je ispod radara sve vreme, ali mislim da zaslužuje veću pažnju. A kroz sve te medije, ja sam formalno se obrazovao kao frizer, kao skulptor, ali mislim da prosto sve može da bude medij. Mislim da je, pa čak i ova flaša koja možda će jednom i postati deo nekog mog rada. A jednostavno tema i kontekst određuju mediji. Najčešće se krećemo nekom, da kažem, opsegu između videa, skulpture i instalacije. To su zapravo instalacije velikih formata u kojima se ljudi kreću i prosto pokušavaju da isčitaju neku moju priču. Pa promenilo je puno toga, zapravo ono što je najbitnije, odvela me u New York i zapravo mi je omogućila da se potpuno, na neki potpuno realan način uključim u ono sve što jeste, ono što smo pričali, neformalno obrazovanje i zapravo susret sa svim mestima ili stvarima koje sam konzumirao tamo i gledao, jednostavno su mi nadogradile sve ono gde sam možda bio i nesiguran. To se zapravo često menja. Možda je uvijek najčešće zapravo kažem ono prvo što mi padne na pamet. Pošto smo pričali o New Yorku, nekako ne mogu da se ne otmem tome da možda Mike Kelly, jedan od najbitnijih figura, tačnije njegova izložba, retrospektiva koju sam vidio u New Yorku, je možda jedna od najbitnijih stvari koja je uticala na mene u nekom skorim periodu. Jim Jarmusch je, pa možda i najbitnija osoba, da kažem, u tom nekom edukativnom, obrazovnom smislu, neka vrsta gurua, ne znam, mislim da je jedan od najnepretencioznijih velikih art umetnika 20. pa čak i 21. veka. Moja dogma, mislim, to je malo, ne znam kako da se, jako rigidno pitanje, mislim, ja ne volim da se postavljam u tom kontekstu, da postoji određena dogmatičnost iz koje ne može čovjek da izađe i mislim da zapravo ne mogu ne da kažem da imam neku određenu dogmu i mislim da je možda bavljanje umetnosti najbliže tome, to je nekoj dogmatizmu, da kažem, u mom životu. Pa saznao sam tako što zapravo
smo mi, ja i vlada i većina ljudi koje su ovde umešani na neki način u dogmu, ovaj, zapravo prijatelji iz detinjstva i jednostavno, kao i većina ljudi, možda i u prethodnim ovaj, prilozima ili video ovaj, ediciji vašoj, svi smo mi bili neki pokusni kunići kada se, su se pravile prve dogme ili neke te, da kažemo, verzije ovoga što sad svi piju i zapravo što su, meni je ono zapravo najzanimljivije, pošto sam nekako sa druge strane i znam ceo proces i znam nastajanje, kada neko negde u nekom restoranu ili klubu nekako, ne znajući da ja znam celu istoriju, počnem da hvali dogmu i da govori kako to najbolje pivo, prvo sam smenio, mi je malo da kažem nestvarno to, a posle shvatim da su momci napravili super posao. Ne znam, iskreno ti kažem, probao sam ih ono, bukvalno sve i one, da kažemo, beta verzije i ove oficijalne verzije, ali kao ajde, pošto ne, ono, kao jedino je ovo crno pivo, onda mi je crna ovaj, krava nekako, više zato što je jedina u grupi, pa kao nije crna ovca, ali je ovaj, tu nekako iskače, bar po tome što je crno.